Šta, izvini, je li se obraćao najdečko? No, obraćao sam sada ovde čoveče, pričao je sa mnom i sa Irinom, pričao nam je šta si radio sinoć. I šta je rekao? Stop! Nema priče dok pa, ja zato, ne dođem. Pa zato ja nisam ni tela da pričam, nema ne vredi. Nema priče dok ja ne dođem. Drži. Da ti prođe srce, još molim te. Okej. Koliko ćemo? Stavi ti slobodno. Stavi na pešac. Umeć malo še. Nemojte, nema priče dok ne dođe. Mama. Neće, bola ovde meni niko više automatu, nikakav treba. Znači, počeo si uđeš na mati. Od Boga mi moga, brate. Ali pucati ih, ono, ovde si na kvarno, pa i upal šamar, ja ne gde je kamer. A, seče je rekao, objasni sam stvari, neke... Evo me, bebo. Došao kraj njega i pukao sebe šakom. Se bude i ode šak u glavu, da ima mudrcu, odeš. Da, hoćemo. Pa i to ti je skorpica. Pa sve mi je skorpica. Pa ne može se izvadi to. Možda? Ja ću diskvalifikaciju doktora tebe. To je 100%. Ja ću psihijatri izavrši. Ja ću psihijatri izavrši. Ja ću diskvalifikaciju doktora tebe. Ja ću psihijatri. Ti sad nisi svjesna šta ti meni od glave radiš. Ja ću psihijatri izavrši. Ti miš da ste i dobra u glavi. Bola pijen jutra i bola dva rivotrila i asentru, gledam ja oće li poezije da ode Bog te jebo. Ja ću psihijatri završiti. Ono je, mora reći. Evo, krenulo je prebacivanje kako će diskvalifikaciju zbog mene dobiti. Popija. Izvijek! Sjedi srce moje, drago, sam ti sjedi. E, može, što mi dala ovo majšti? Šta može, ne kaže kako će zbog mene dobiti diskvalifikaciju. Kako? Kako će zbog mene dobiti diskvalifikaciju. Pa zato što će namontirat nekog debila, rete mi. E, može neko da reši ovu misteriju? Evo, ja sam počeo i tanje nalaziti tamo kraj svog veša. To je gornji deo. Šta si počeo? Ma daj, bolaj se. To nego uzeo džak, onoj djevojki. Sada, onoj se, jel, ne Sari, nego onoj djevojki. Uzeo džak, bolam bacio ga. Znači, da idem do vode tamo. Sam ga otpustio. Ede, jebi, Boga govori, ja kao. Nemojte da se glupirate. Znate svi zašto ste došli. Zašto si ti došao, ljubavi? Reci ti. Ja. Da, ajde, reci mi što ja, si. Ja, srce moja, ako ćeš iskreno, ima para, nema ni hrana. Molim, imaš para, ali... Reci ti, ajde, nastavi. Ne. Pa ponovi, ne čujemo. Šta je teško da se ponovi? Ima para, ne može krava da je pojede. Dobro. Molim? Se dereš to nema. Ne, nije se drala, sad čekaj ja. Pa sustala ti. Ima koliko? Ima. Ja sada ustam. Pa si nama došao ovde da dižeš tenziju učinu. Nisam došao ovde, bola na popijem kavu u miru, da nisam nekoga vaka. Baš je u miru piješ. Neka, pusti. Ima ljudi koji tako ustanu, jednostavno su, pa, znaš, treba im vremena. Treba im vremena da se... Treba im vremena da se malo... Treba im vremena da se malo oporave. Treba im malo vremena dok dođu sebi. Zašto si ti došao, Luka? Ovde, u kuću. Zašto si ušao? Uvijek kao vitre. Zašto si ušao u kuću, u reality, u elite? A to... Ušao sam da se promovira. Da promovišeš kakav si svoj posao estradni i... menadžer, je li tako? Je li ti treba to da napolju kaže ja ne želim svojim čovekom da radi, znam, udara da se treba. Sam po sebi, po glavi, nije aj, normalan ne, ovo ono. Vrata, neko će mi nešto dobaciti, a ne želim da mi dobaci. E, hvala da se... Nemo mi to da radim. Ne znam, brate. Pa ne znam ja. A ovo da je kamera. Pa ne znam, brate. Pa dobra, znaš, još pravila jel ti neka... treba to da neko kaže ja, brate, neću s ovim Lukom da radim, ovaj lud čovek. Udara sam sebe po glavi, kad je neozbiljan je. Ti trebaš da predstaviš... Zakucao se onu malu, šta ćemo ona, šta ćemo ovo... Pretio je, radi ovo, radi ono... Kakav si ti onda estradni menedžer? Ko će tebe da uzme za ozbiljno? Niko od pevača. Je li tako, srce moje? Neće niko da te uzme. Ti trebaš ovde da budeš Jack, brate. Da sediš i da gledaš ova dobro peva, ova dobro peva, ova... Tako je bilo iz početka. Kad izađem, mogo bi možda sa njom da radim, sa njom da radim, sa njom. Znači, zbog toga si ušao, je li tako? Da. Zašto si ti ušla, srce moje? Više ne znam. Ne, reci, zašto si ušla? Šta si nam rekla u karantinu? Zbog pevanja. Da, da promovišeš tvoj lep glas, je li tako?
Ok. Desilo se nešto između vas? Pre koliko dana? 4, 5? Više. Pa više, pa 10 dana smo. Dobro. Sad ću ja nešto da ti kažem iz iskustva. Ti nisi toliko mlad. Koliko imaš? 33? 32. Ja imam 45 sad u javnom. Ne može čovjek da se zaljubi za 5-6 dana. Dobro, meni ja... Ona je tebi draga, ona je tebi simpatična, ali ti još nisi zaljubljen. A daleko od toga te ne voliš. A to je bila, daleko. Kad smo mi govorili, no volim, znaš, onda je bilo 1+1. I onda na to je to išla faza, kad sam to rekao. Da daleko od toga da ti nju voliš. Normal. Znači, ti kad nekoga voliš, ti moraš da živiš sa njim kilo soli da pojedeš, znam, pa da kažeš volim ja ga, poštujem ga. Znam ja to. Bio sam u braku. Znači, vi ste vama jedan drugom simpatični. E sad. E, ne mogu, ne znam, simpatično, samo ti ispravim, ja sam zaljubljen u nju, to sam rekao. Dobro, rekao, osjećaš svači... veliku emociju tako, prema njoj. Tako, normalno. Ali okay. Isto tako je mogu ugazati sekundu, kad se dokaže da... Jel možeš? Jel si taj čovjek, taj tip, da možeš da ugasiš? Malo me hoće jedno psihički, ali ako on vremena nekom možeš, sigurno mogu. Možeš, okej. Okay. Dobro, to je bitno. Da ti možeš sa svojom mogu, psihom... Mogu, jer neću sebe nauditi radi sranja ako vidim da nešto ne ide. Tako je. Znači, ako sam njoj rekao da vrijede pravila za mene i za nju jedna te ista, ako to nije tako, onda šta? On mora da mi puši kurac, a on ne može. Znači, ne može tako. Znači, je li to realno? Da smo ja i ti u vezi, znači, ako ja tebi nešto kažem, da je to tako, je li tako? Tako znači, je, ja tebe poštivam, ti mene poštivaš. Tako je, dogovorimo se. Ali ako vidimo da ne funkcioniše, tako. Dižemo ruke i kažemo, ej, sve najbolje tebi, tako. Svako nastavi svoj tako put, je, imamo cilj u glavi normal. I pucamo ka tome. I možda se vidimo vanka. Jeste, eto, možemo čak i da sarađujemo vani, bez problema, brate. Što da ne, razumeš? Ti si menedžer, ona je pevačica. Ma neće, za sebe ni ja sklošare ovako, neće ništa govoriti za sebe, znaju ljudi vanka šta sam ja. Eto, to je ti to, stvarno... gotova priča. Ne, ono, potom je gotova priča, šta sam ja. Jel te? Ti trebaš da se postaviš kako trebaš da se postaviš. Da ljudi shvate ozbiljno, ti nisi klinac, imaš 32 godine, imaš sina. Čerku. Čerku, izvino, prosti, molim te. Prosti. Kako se zove čerka? Marija. Marija? Tako je. Znači, nemoj da te gleda čerka da radiš ono. Nije ti potrebno. Pa ne gleda to moja čerka. A tebi nije potrebno da ti majka gleda. Razumeš? Već je vidjela. A već je vidjela. Jel ti treba to da se trese? A jel treba dalje da gleda? Eto, u tome se radi. Eto. Znači, ti si bitniji od moje mame. Ne, stani. Ne. Mama i dalje da gleda to. To sam pitao. Da, ne treba da. Znači, vas dvoje, ali možete da funkcionišete ili ne? Znači, tek ste zajedno 6 dana i svaki dan se svađate. Ti nju činiš ljubomornom, kad niste zajedno, ovo, ono, levo, da... Znači, jel možete ili ne možete? Niste deca, brate mili. Pričajte normalno, jel možete ili ne možete? Ja ne mogu prvo normalno da pričam. Ne možemo prvo normalno da pričamo, možda ušli u normalno. Pa ništa, dignite ruku i čao. Možda vas dvoje, se izvinite što sam rešao, možda vas dvoje treba dostaviti sve. Moja malena. To sam ja prva rekao. Molim. Nije loše što je rekao Šan. To sam ja prva rekla što je rekao. Mislim da sve trebate da samo... Kad izađete napolje, tako je, tako je, tako je. Da sednete i jeste. Generalno je sjebana. Razumeš, ona je generalna, ti sve znaš. Sve ti je ispričala, ili? Jesi mu ispričala sve? Direkt u kameru. Eto, sve znaš. I na sve to je rekao dobro. Ona je sjebana, skroz na skroz. Tako da je možda pametnije da ovde ovako se držite zajedno, ali nema... Ispitala ti nju za sanje. Ali je lako u ovoj kući, druže, šta je? Šta si, šta ti je predlažiš? Da sve bude kako ja kažem, znači ako ja spam između dve žene... Ne, to! A što? Šta sam ti predložio ja juče? Kad sam pa tamo, kad si... Kad sam htjela da bežim? Moraš, Isus. Kad sam htjela da bežim? Ne znam kad, čoveče. Srce, molim te, molim te. Znači, juče kad si došla sa stepenica, meni tamo si jesi. Kako si se ja ponašao prema tebi?
kad sam ja... Ne znam, molim te, reci mi kad. Kad sam izašla iz Rajskog vrta... Evo, kad si izašla odavde i došla, kad si videla mene tamo da sam sjedim, kad si mi došla one... A, dobro, katastrofa. Znam ti još u školici... Šta si rekla? Katastrofa. To je opet... Ja tačno vidim sarkazam i ironiju kod njega. A kad je ozbiljna priča? Šta sarkazam? Sa jučero sam je tamo. Stani, jel ti želiš ovdje izvući? Stani, a odmah da nešto startuje. Jel ti želiš ovdje izvući nešto da sam ja tebe potakao, da sam ja kriv, da sa sve. Evo, ja jesam kriv se, jel okej? Okay? Sad mi je jedna. Znači, ljudi, ja sam sve kriv. Jel okej okay sad? Jel sad to to? Jesi ti jučer došla meni i prišla meni jučer? Moja rođena sestra mi je jučer napravila da treskam i sve razbijem. Ona je ta koja... Dobro, me čuješ. On je kriv što se razbijala. Ona je kriva što se razbijala. Ne, ne mora ti ta priča proći kod mene, razumiješ? To možeš kod pa nekoga. Pa zato što si igrač. Zato što sam igrač. Izvini, Balan, ja sjedim ovako, ti sjediš gore na stepenicama. I ko je kome došao? Došao sam, eto, zato što sam čovek. Da pričam s tom jer mi je bilo žao da gledam tako bilo? Kako sediš i da popričamo kako treba. Dobro, molim te, samo sekunde se. I šta je sva priča normalna? Mhm, pričao ti neka, normalno. Neka, jesam pričao normalno. Jedva. Šta jedva? Jedva. Pričao si normalno dok nije krenula sarkazam i ironija, pa smo onda rekli okej, okay, nismo zajedno, raskinuli smo i šta je onda bilo? I bilo okej. Okay. I onda vamo kad smo Sani, došli... Šta je bilo onda? Ne znam točno na što misliš. Reci šta je slobodno. Bilo onda? Reci slobodno, ja ne mogu vidi. U jednom danu... Sad se ne moraš sjetiti, a može sjetiti danu... sjeti pet skanja prije pet dana. Naravno da mogu. A ne moraš da sjetiti šta je juče bilo. Dobro, ajde reci ti. Nemo što sam. Jesi došla jučer, jesi mi prišla, jesam ja fino pričao s tobom, komunicirao, jesam te rekao, ćemo biti prijatelji. Dobro. Jesam li rekao? Dobro. Jesam te... Nemoj se smijet. Jesam te rekao, ćemo biti prijatelji. Dobro, i šta je bilo posle? Pa sad ću ti sve objasniti, od reda do reda, hoćeš? Ajde, hoćemo da čujemo, ajde. Ajde, možeš igrač, igraš se sa mnom, izvoli. Ne igram se s tobom, to je to stvar što ti misliš. Ajde, frajer, sad izvoli. Ajde, ajde, sad ispričaj. Neć, zato što vidim kako ona na to gleda. Jer ona misli sad da će ja nju pacijent, naš, da će ja nju... Šta je, ljubili ste se posle toga? Prvo... Ne, nego sam ja njega htjela da poljubim, znaš, pa sad ona će da kaže kako sad on kaže, ona će odliče. E, vidiš, e, tu je njezin ta ego. Evo ti je ego. To je htio da kaže. To znači, ti je ego, evo znači ja sam ovako, ti tebe da, da razjasnimo. Prišla si mu prva, zato što ti je bilo žao što sedi sam. Da mu kažeš da pričamo, da ostanemo dobri prijatelji. Posle toga si htjela da ga poljubiš. Ne, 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 ne. Ona je došla meni. Hvala te, Reci. Ona je došla tebi. Ti je došla meni, jel tako? Nemoj se smijati tako tim forama, znaš. Stavi naočare i nemoj da se smiješ. Aj stavi. Ne, sad je ozbiljno, stvarno, Anastasija, ovo je ozbiljno. Ja ću da ti okrenem leđa, kunem ti se. Nemoj, okrenem nikome, ovdje nikome neće okrenem. Jel' mi će rekla da manipuliram vama, da vi preklonili se moje strane da nju ostavim ja, onaj, sam, znaš. I onda jednom bit ću tih ima u ovome Bojanu što su biti zaljubio nju. Bojan, Bogdan, kako se mi zove, boli me kurac. Zanim, eto nije koliko mi je bitan. Zaljubio. A dobro, eto me koliko mi je bitan, ne bitan. Nije, nije. Ništa ti nije. Nije se on zaljubio nju. Sam je se odavde rekao. Nije, nego si mu simpatična, šta, to je nešto drugo. Da ne... Rekla sam što je rekao, da on ne želi sa mnom ovdje ništa, nego da se družimo. Sad ispred tebe rekao. Da, rekao je, doće da se druži. To, jel to je rekao od juče, kad sam ovako ostao kraj njega na 15 centi i pukao se šakovom u glavu. Jel to od tada rekao? I to nam je rekao da si uradio. Normalno. I da mu je žao za to što si ti to uradio. Pa ne, žao, bolje ja sam sebi udar nego njega. Ne, ali žao mu je što je stiglo do toga da ti to sam sebi ja, uradiš. Pa to je to i kako ja da nisam neće da se meša, dečko. A, pa zve više ako je počeo slušati od sinoć. Neće da se meša. Pa zato što sam ja rekao sinoć, prijatelj ćeš da ti miješat. Ako ćeš ti miješat, mi ćemo se karat. Vrlo jednostavno. Hoćemo se karat. Hoćemo da se diskvalificirat. Nikakav problem. Ja imam keš, imaš ti. U čemu je problem? Tako sam rekao. Da se nadovežemo na priču. Znači, jučer je došla kod mene, ja sam sidio sam. Ne sam, sam, da ja nemam nikoga. Da, da, jer ti dobro znaš da ovdje imam da. Mnoge. Jasno. To je prva stvar. Pa zato si igrao samo zato što znam da ja ovdje nemam nikoga. Izvini, molim te, ti ovdje nemaš nikog. Ti Tamara. Šta smo mi niko? Vidim, a gdje ti je Ramis? Gdje ti je Ramis? Gdje ti je Mića? A Ramis? A Mića? Protiv mene su sad. Ne. Da, jesu. Ramis je rekao... Otkud ti to? Evo sad što ti kažem, Tamara je isto popizdala za Ramisa.
A znaš zašto je Tamara, ona je popizla? Zato što je uzeo rekao da imam prebačaj. Kako sad sam ne znaš, što sam ja? To je Rami se rekao. To je napravio tako priča sa njim. Pa je li imaš, stani, prosti, mogu te nešto pitati ja, ej, molim, i pošto imaš godina dovoljno, je li imao na prebačaj? Da. Okay. Jesi to ti skužila od mene ili si to skužila od nje? Ne, skužila sam odmah u karantinu. Aha, dobro, okej, okay. Tako da ne bi stavio da si ja prebačaj, da on ima prebačaj. Zbog čega si tako luda? Zbog čega ih ima? Zbog tvog života. Zbog tako kad kažete, ispada kao da sam luda, ono? Ne, ljudi, devojka vam je lično rekla u kameru šta joj se desilo u životu. Narod, gledali ste, videli ste. Zbog toga, zbog teškog toga života. Ima prema, pre, da, tako. Ima dete probleme. Eto, kraj, tačka. Dobro. Evo dalje. Druga stvar. Nije njoj dosadno zato što, ne znam, nema šta da plete, pa pazi, ima prebače. Ja ne šetam po kući, pa da li ja neko povodim, nego neko napravim da dođe do toga. Tako je. I tvoj život je napravio da bi bila takva. Znači nije tebi dosadno, nemaš da štrikaš, pa prebaciš od na 5 minuta. Znači ti imaš pozadinu iza toga zašto si ti to takva i to je javnost saznala već. Tačka, kraj. Tvoja priča je izašla već. I svi znaju tvoju priču. To da ti bude jasno. To da ti bude jasno. Jok, otkud ti to znaš? Nebitno, i da nije, neka nebitno. I da nije, ako si izađe, ako izađe. Eto da, dobro je, ali... Dobro, nebitno. Da je, dobro, i da ajde, nije, okay, nebitno. Okay. Evo ovako. Znači, samo da nastavim dalje. Juče kad sam sedio tamo, znači to je to, okej, okay, prišla je okej. Okay. Ja sam rekao, hoćeš da budemo prijatelji. Hoćeš da budemo dečko i cura, hoćeš da te čuvam na način na koji god ti kažeš, da ti budem tu prijatelj, baš prijatelj. Je li tako bilo, Stasi, samo reći? Dobro, neće reći. Neće. Jeste, verovatno da jeste tako bilo, dobro. Eto, ok, znači, onda ja stop, stop, onda stop, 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 kraj, završavamo temu sad. Zato što je uzela, zato što mi je rekao da ja ti budem prijatelj i ostalo i onda mi je rekao na to, to nije...